može. Nemoj ništa da mu se zahvaljuješ, ni malo. Taman sam krenuo zovem policiju, prijatelju. Ma bogat. Jeste, vi ste nas bacili u veliku sekiraciju. Hoćeš opet da nas apse, a? Jedno nas pustili, a ti bi opet da ih zoveš. Šta ti je to na glavi? I na svadbi si me cinkario, ne zaboravljam ja to. Kuku, meni on sav izgreban. Žake, šta se desilo? Mene me ne pituj ništa, 5 sata sam sedela u kombi i pojma nemam koje se desilo, nisko gasu se trepalo. I gamire, sine, propadamo u Beograd načisto. Prija, ću padnem u krevet i nemo se dignem. Hajde bre, šta ti bre? Daj mi čašu vodu da pinem, da se povrnem, molim ti se. Dođi odmah, ajde. Šta je bilo, majke? Ma upeklo sunce, a mi u kombi skapujemo ko živina, ko živina bez vodu. Niko mi ne pokradujem sam. Opljačkan do golu košu, oguljen skroz. Ko te pokrao, bre? Beograđani, i odmah da me vrćete u Stajkovce. Čekaj, polako. Nema polako, odmah. Samo da ručam i dobijem malo snagu i odmah da se ide. I možda ideš, tato. Imaš obe cipele plus štap, kako ću ja na jednu nogu do Stajkovce. Gas ću da pritiskam sa obuvenu, a kvačilo sa bosu. Gde je tebe cipela? Uj znak, gde? Dobro mi je noga ostanula. Ne došće da mi go isčupaju na buvljak. A ko te ju iščupa, bre? Gospoda iz prestonicu potegoše me za kraci, sovališu prašinu, te paše po grbinu, sve ovako, doterani, sleptir mašno oko vrata.